Morat ću da smislim šta da radim sa tobom. Kako da preživim? Znam. Drugari? Ali niko neće hteti da plati ovog starog golinjelog mačka. Moram da smislim nešto drugo. Prodati me nemoj, sreću doneću ti ja. Kupi mi samo šešir i parči za malo. Jer mene bajka stvori, ja sam mačak koji govori. Pa iz matematike. Iz matematike. A iz geografije? Pa pita ga već jedno. Dobro. Školski čas! Ovo, za ne stižem da počitam novine i da popijem čaj. Pa da vidimo šta je to novo. Mama, vas nešto. Lani sec na kutiju oca i oca. Lani sec je zadan za najčumetnije. Dobar dan, vaša visus.